손이나 Ma dai mi tonnello, ci... Amore, però, dimmi benzina. Ma sta cuca, stai in tovano. Pecka, pecka. Kako će ovakav na ulicu, Bože ti majku? Izmislit ćemo nešto. Šta napravi od sebe čoveče? Još će da misle šurdati iskru. A gdje beše Hasa plesta? Sad će pa ta šurda lepo da te zalepi da ti se ne turi na zlo. Mora mi na gornji usno, da ne bukne. Mogu si i uvo da odsečeš? Ne trčaj, daj ovdje. Si sačekao samo 5 minuta. Tebi se žuri. Majku ti Božju. Pogledaj. Glavu si začuvao, to je nevažno. A šta će mi ovako glava? Neko nema ni takvu. Eto, ruke neću da ti naplatim, samo materijal. To ćeš mi naplatiš? Materijal Hansa plasti trevaricu. Pa pogledaj mi, idiote, na što liči. Šta misliš, kako će da me rebi? Ed, kvrga, čim se pojavim ovakav. Ed, godine, ej. Sam si se brio. E, pa da mi ne bude žao, sad ću tebe da obrijem.